Žetva pšenice se polako privodi kraju, a silosi i skladišta se uveliko pune. Na scenu stupaju svakako otkupljivači, govori se o ceni. Ono što je karakteristično jeste da se otkup pšenice ranije vršio po jus kvalitetu. Jedan čovjek u Bečaju je malo promijenio ovu tradiciju i otkup pšenice se ovoga puta vrši po karakteristikama i kvalitetu samog zrna. Pa da pogledamo prilog. Ovo što upravo sada gledate, do sada niste mogli da vidite nigde. Prve pionirske korake ka tome da konačno u Srbiji pšenica počne da se plaća po kvalitetu, a ne da sva ide po jusu, načinio je Imre Gortve iz Bečeja. Zadruga Agrocentrum je prva kod nas nabavila mašine koje su u stanju da za svega 5 sekundi analiziraju uzorke i onda odrede koliko ima ukupnih proteina, a od toga koliko je ukupnih glutena u pšenici. Na osnovu toga pšenica se deli u dve klase, za sada samo dve, manje kvalitetnu i kvalitetnu. Ako ima iznad 12,5% proteina, iznad 26% glutena, to je kvalitetnija pšenica koja se plaća više. Pšenice se prvo melje u specijalnom mlinu, a onda se ubacuje u ovu mašinu ovde. Dakle, svega je potrebno 5 sekundi da se dođe do rezultata. U zavisnosti od kvaliteta, varira i cena od 23 za najgoru pšenicu pa na gore dinara. Pa želimo da dokažemo i poljoprivrednicima i pekarima, mlinarima da kvalitet je kvalitet i kvalitet treba da se plati. Prvo da se proizvodi kvalitet, a prvo da se plasira kvalitet i da se na kraju profitira od tog kvaliteta. Praktično kako to izgleda? Praktično izgleda ovako. Razvrstavamo pšenicu na dva dela, do neke granice srednje pšenice i od neke granice prema gore s kvalitetom, znači dobra pšenica koja ima svoju cenu i ima svoje poštovanje na tržištu i u očima potencijalnog kupca. Možete nam kažete koji su to faktori kvalitete, da vam još malo objasnite na koji način vi to delite pšenicu, zašto je to važno? Dva osnovna faktora su proteini i gluten, znači i normalno vlaga ne utiče na krajnji kvalitet, ali postoji u tim parametrima, znači na osnovu ta tri parametra delimo ovako, proteini do 12,5 i gluten do 26 se smatra, ispod čega se smatra osrednjom i lošom pšenicom, a iznad toga stočnom, a iznad toga, znači iznad 12,5-13 proteina i 26,5-27 glutena se smatra dobrom, može se reći B1 do A2 kvaliteta pšenice. Nigde u svetu se ne primenjuje da se cena pšenice određuje prema hektolitru, kao da je to neki faktor, a inače on jeste u jus standardu. Šta je briga pekare koliko je krupno zrno, oni ga melju pa melju u brašno. Važno je koliko ima glutena koji određuju koliko će testo da raste. Ako ima manje glutena, onda nedostatak proteina mora da se nekako nadomesti skupim dodacima. Meri se hektolitar, ali čisto da bismo povezali staro pravilo i staru praksu sa novom praksom i da otprilike pokažemo poljoprivredniku da nismo zanemarili stare faktore, ali nam je značajnija kvalitetna grupa koja ima svoje pokazatelje u proteinima i glutenu. Zašto je to važno da bude toliko glutena i toliko proteina? Zato što ta dva pokazatelja već automatski pokazuju da je ta pšenica sa svim kasnijim parametrima, znači rastegljivost, broj padanja, energija i sve ostalo, već preko ova dva parametra se mogu predvideti i razvrstavanje možemo uraditi u roku od 5 sekundi nakon merenja, znači nakon stavljanja uzorka, u roku od 5 sekundi se određuje taj kvalitet i možemo ispoštovati brzinu na otkopu. Recite nam što se tiče same mašine, tehnički, kako vi to izvodite, interesantno je da li iko ima ovakvu mašinu kao što vi imate ovde, kakva je to mašina, što ona može da uradi? Na otkupnim centrima obično nisu još postavljene ove mašine, ali bez tih mašina ne možemo ništa uraditi. Verovatno averzija prema ceni. Takva jedna oprema sa svim pratićim elementima košta oko 20.000 eura i obično otkupni centri su dosta se zadovoljavali sa nekim mernim instrumentima koji koštaju ukupno 200, 300, 500 evra i nisu obraćali pažnju, ali novija vremena, zahtev kupca, kvalitetnog kupca i neka vrsta kvalitetnog odnosa prema baznoj poljoprivredi, prema poljoprivredniku zahteva ovu opremu i bez toga ne možemo.
Najbolje se ove godine pokazala pšenica Ingenio. Ima ubedljivo, ali ubedljivo najviše proteina i najviše glutena, a uz to prinosi su odlični, preko 7 pa i do 8 tona po hektaru. I tu dolazimo do činjenice da će ovakva merenja kvaliteta pšenice da povuku i mnoge druge stvari koje su do sada bile nevažne, koju sortu sejete i kako je đubrite. Jer sada više nije važna masa, nego je važan odnos mase, cene, kvaliteta. Naravno da kvalitetnija pšenica mora da košta više u otkupu. Međutim, za sada, a tu imamo i malu kritiku, pošto poljoprivrednici prošle jeseni nisu znali kako će se otkupljivati pšenica, nisu mogli da se prilagode ovim novim standardima, pa naravno i više pšenice lošije kvaliteta. Pa još uvek važi stara praksa u očima poljoprivrednika, proizvodimo što više, jer niko nikad ništa nije merio što se ovih novih kvalitetnih grupacija tiče, i proizvodit ćemo lošu pšenicu pa će nam platiti loše. A mi smo zastupnici, u stvari zagovornici dobre pšenice, i tražimo kvalitetnog kupca, i preko toga normalno da ćemo preinačiti razmišljanje poljoprivrednika. I koja je količina u pitanju? U količini, evo, mi smo 3000 tona, 300 vagona preuzeli, od toga, nažalost, još uvek 2/3 je ona lošija pšenica, 1/3 je kvalitetna pšenica. Reci nam, koliko varira cena, to kad kažete lošija, bolja pšenica, znači koliko se razlikuje cena ovde kod vas u otkupu, a koliko se razlikuje na svetskom tržištu? Pa ja sam na danima polja, koje smo održali pre par dana, sam obećao poljoprivrednicima da ćemo najmanje 10% platiti više, to je jedan donkiotski posao. Niko u stvari slabo prihvataju tu našu inicijativu. U svetu se plaća čak i do 40% više za dobru pšenicu. Mi ćemo nastojati kao entuzijasti, za prvi korak ćemo plaćati jedno 10% više, makar bili pomalo i gubitaši. Samo da dokažemo da u budućim vremenima tražit ćemo kvalitetne proizvođače i profitabilnog kupca. Ali gospodine Imre, čak i kad to uradite, kad razvrstate ovu pšenicu u Srbiji, na ovom mestu gde se vi nalazite, da li vi realno možete da nađete nekog ko će vama da realno plati više za ovu pšenicu koja je bolja? Već smo našli kupce. Mi smo jutros imali jednu ponudu iz inostranstva za tu pšenicu. Evo, njihov posrednik u roku od nekih 15 minuta stiže ovamo na lice mesta, uzimaće uzorke, proverit će naša merenja, i ja mislim da ćemo se već danas preliminarno moći dogovoriti, a to je negde više od 12% u odnosu na standardnu neku cenu pšenice. Ali što o svemu ovome misle oni koji će na ovom zaraditi ili izgubiti? Poljoprivrednici. Zoltan Trapuš je jedan od najvećih ratara u Bečeju. Pa negde oko 5-6 vagona predato pšenice, od toga 30% je dobro, odlično kvaliteta, a ostalo, nažalost, nije, ali šta je tu je. Po ovom sistemu ja sam za, i onda ja mislim da će se u buduće će se još više iznati, i tako ćemo se i spremati i u jesen već kod setve, da znamo koja je sorta ta koja daje kvalitet i koja je ta koja rodi više, ali samo kvantitet ima, nema kvalitet to taj. Tako da se s tim ja potpuno slažem, ali da to osetimo naravno u ceni. Da li mislite da ste na neki način zakinuti na ceni jer vam je veća količina loše kvaliteta, ili mislite da se dugoročno to isplati? Pa dugoročno će se to najverovatnije isplatiti, ali za sada ne mislim da sam oštećen, jer na kraju krajeva nismo znali baš zasigurno da ćemo tako biti plaćeni ili da će se tako organizovati proizvodnja, samo nekih nagoveštaja bilo, ali znači to je... Znalački se tako selo, ali kažem, od sledeće godine najverovatnije, ove jeseni na kraju krajeva, ja se nadam da ćemo planirano tako sejati, da znamo, ićemo na jedan deo kvantitet, a drugi deo kvalitet, i onda bit će jednog i drugog. Najverovatnije tako će ići. Osim što moramo da primetimo da su seljaci morali da na jesen znaju kako će im Imre plaćati pšenicu, sve ostalo je, kao što smo rekli, pionirski korak, i to dobar korak. Mi nemamo čega da se plašimo, jer mi u ovoj zemlji možemo da proizvodimo vrhunsko žito, i zato je važno da što pre napravimo nove standarde, a ne JUS, i da onda svako bude plaćen prema tome kakvu robu proizvodi. Pa da li idete na masu ili na kvalitet, na vama je da procenite šta se isplati. A možda se više od svega isplati kajsija. Ove kajsije, prelepe plodove, donio je profesor Keserović, koji se već nalazi kod nas u studiju, ali njega ćete vidjeti nešto malo kasnije. U svakom slučaju, radi se o jednom interesantnom sortimentu, o novim sortama kajsija koje su izašle, koje su još slađe, još možda čak malo otpornije na izmrzavanje, prilagođene našoj klimi. U svakom slučaju, to je jedno veoma interesantno voće
Sad je cena negde oko 70-80 dinara, ljudi su očekivali više, moguće da će ceni da raste s obzirom koliko je nema, ali u svakom slučaju, dugoročno uzevši, kajsija se isplati. No, pre nego što počnemo da pričamo o kajsijama, nastavljamo da govorimo o ratarskim temama, pre svega o pšenici. Vidjet ćemo još malo neke poljoprivrednike koji su već završili sa žetvom, ali naravno muči ih pitanje cene koju će dobiti za svoju pšenicu. Pa da vidimo prilog moje koleginice.